U današnjoj epizodi vratili smo se u Burrito Madrid. Ćao drugari. Ćao drugari, dobrodošli nazad u još ovu epizodu. Tomo, gde se danas nalazi? Danas se nalazimo u ulici Karađorđeva 65 u Burrito Madrid. Tako je, ovo je njihov drugi lokal u Karađorđevoj. Tako je. Jako, jako lep lokal, moram da priznam. Tomo, kako tebi deluje? Deluje jako retro, ali cool. Da, jako retro, ali cool. Nekako počne na taj meksički, ono kao šmek imate, znaš? Da, onako sve oronulo, ali da, izlako. Ali izla jako. Da, sa šmekom oronulo. Upravo tako. Tomo, šta ćemo danas raditi? Danas ćemo da probamo jedan veliku tortilju. Pokušat ćemo da napravimo king size burrito. I znači on ima oko 2 kile i to ćemo pokušati da pojede. Tačnije, Toma će pokušati da pojede, to će biti njegov izazov pošto je izuzetno gladan i on ceni da bi možda mogao da pojede taj džinovski burrito do kraja. 2 kilograma hrane je jako mnogo, ja ne znam da li ću moći to da pojedem, ali ćemo se potruditi. Tako je. Jako je sada, moram da kažem jednu stvar, ovaj burrito koji ćemo sada jesti, inače ne postoji u ponudi Burrito Madrea, već ukoliko želite možete sami da ga napravite. Tako je. I sada ćemo vam upravo pokazati kako funkcioniše proces pravljenja tog velikog burrito. Znači šta treba da poručite, kako treba da poručite ukoliko želite i vi da probate ovaj veliki obrok. Tomo, hoćemo da krenemo? Mislim da je vreme da napravimo naš veliki burrito. Ajde. Ok, društvo, sada ćemo poručiti grande burrito. E sada, koja je fora s ovim burritom? Znači, kao što znate, Burrito Madre nema u ponudi ovaj burrito. I koliko sam ja razume, poenta je znači, da naručite jednu dodatnu tortilju i dodatno meso koje se naplaćuje dodatno. Mislim da neki 130 dinara za dodatno meso, neki 30 dinara za tortilju. I bukvalno ćete dobiti dupli burrito, odnosno posle toga možete da ga nafilujete sa koliko god hoćete priloga. Tako da to ćemo mi sada da uradimo, a je tomo da naručim jedan burrito za tebe. Ćao. Ćao. Znači, želeo bih da poručim grande burrito. Rekli su mi u dve tortilje sa dodatnim mesom. Ok. Tomo, sada razmišljam šta ću da ti uzem od priloga. Rekli su da mogu da uzem jedan pasulj i jedan pirinač. Šta bi ti hteo? Ajde, reci nešto. Iznenadi me. Znači, hoćeš da te iznenadim. Ok. Vidjet ću šta ćemo da uzem. Grande burrito počinje da se pravi. Znači, uzet ćemo pirinač običan. Uzet ćemo ovaj pinto pasulj. U svinskom mesu će da bude. I ono ekstra meso jedno to. E sad idemo na zabavan deo, to su prilozi. Ovako, kukuruza natrpaj, paradajza. Reci mi, ovo crveno ovde, šta je? To je neki luk nešto. Crveni marinirani luk. Može, stavi to lepo. I daj, od ova dva, šta su ova dva priloga ovde? Ovo ti ljuta salsa, avokado i zelena papričica, a ovo je pečeno povrće. Daj to pečeno, može, daj to, može. I recimo još malo krastavca, a? I malo krastavca. Čik. Okej, to je bilo to. Burrito je toliko grande da se čak i momak muči da ga zatvori kako treba. Ovo će biti interesantno. Ovo je najveći burrito koji sam ikad pravio. To je ona rekla, bre. Hvala ti najljepše. Paži, hvala. Tomo, ja se nadam da si ti spreman. Ajde imamo kakve klopa. Ok, osjećam se veoma nervozno po prvi put, znači koliko dugo radim šta da jedem, znači ovo je stvarno velika stvar i ne znam da li ću uspjeti da pojedem, ali hajde da krenemo, nema to nešto puno mnogo priča, teško je kod đavo, znači stvarno je teško točko i brate ogromno je, ovo je stvarno ogromno. Au. Idemo. Pre svega ovo je preukusno.
Tako da, realno, neće mi nešto teško pasti, a to ću ga pojesti celog, čisto sam. Smiritelj je fenomenalno. Slana je, mehana je, preukupna je. Mislim da ću doći do pola i to je to. Uredo, ovo je marinirano ruk iz uva. Kako god to uzmali bruto, definitivno poručite marinirano ruk. Mnogo je dobro. Sada sam se jako lepo svežao. Ne znam koga je nabavljeno, nema glučinu, nema ništa. Baš je ukusno. Ljudi, ovo je preukusno. Ovako počinam da me boli žilica. Ovom ovde delu je sada najveće deo mesa, znači baš se osjeti i vidi se da je baš debel, ne mogu da ga prilizam. Svaki griz je sve bolji i bolji, da me berete. Moja čelična virica mi izdaje. Ovdje je najteži deo zapravo da žvačite. Makar meni. Ovdje ima ovdje naravno. To je bavanje, nećemo da varamo. Realno kada koristite tečnosti, tečno sam mnogo mekša hranu i bukvalno možete samo da izgutate. Ja želim da pojedem. Bukvalno ovaj ovdje deo koji se tako što se mi kida. A bukvalno mi kida. Ok, to je to, ja ne mogu više. Šalim se. Ovo je marinirani ruh, kiza! Moram da naučim da ga pravim kući definitivno. Ovako počinje se raspada burrito. Ja ću se potrudit da pojedem sve ovo, znači ne samo hrana da ostavim. Bacanje hrane je greh. Tomo 1, burrito 0. Tomo, pre svega želim ti čestitam, svaki čast. Odrao si taj burrito nenormalno dobro. Ali ono što me sada zanima, kakvi su bili utisci? Vidim da si dok si jeo govorio kako su sastojci zaista dobri, jer imaš nešto da kažeš tu temu. Marinirani luk. Broj 1 prirod na svetu. Znači, ne znam kako ga tako dobro prave, ali to je nešto najbolje što sam ja probao do sada. Znaš šta, bilo mi je zanimljivo kad sam naručio, vidio sam kao crveno, kao rekao šta je ovo, neki luk nešto jeste, kaže marinira i rekao se stavim u to. Nemate pojma koliko je ukusno, da nije bilo njega, bilo bi mi burrito mnogo teže, iskreno. Bilo bi suvi, ja. Tako, zato što bukvalno imate tu kiselkast, ja volim kisele stvari i mene to onako baš, o to nam je petita, kažem. I ono što sam htio da kažem, znači ovaj burrito, kao što sam rekli, ne postoji u standardnoj ponudi. Dobro. Međutim, možete ga nabaviti ukoliko naručite običan, regularni burrito i onda tražite ekstra meso i ekstra tortilje.
I onda to kombinujete i onda dobijete dodatne piluge koji će biti dovoljni da se napravi jedan veliki grande burrito. Ako imate apetit kao ja, da. I vidite slavno na tu varijantu, stvarno je full fullova po meni. I jako je cool fora što je Burrito Madre rešio da izađe u susret svojim mušterijama, mm-hmm. tako što će im omogućiti da probaju veliki burrito, da kažem, koji inače nije na meniju. To je bilo to od nas danas, tako? Da, da, došli smo, izdominirali smo, idemo dalje. Tako je, ono što želimo da znamo jeste, ukoliko ste vi bili u Burrito Madre, da li ste pokušali da probate grande burrito, ukoliko jeste, ostavite nam vaše utiske, kako vam se svidjelo i da li ste uspeli da pojedete. Da, to je baš zanima, da li ste vi uspeli da pojedete ovaj burrito. Upravo tako. Tako je Tomo, toliko od nas danas, do sledeće epizode, vidimo se, ćao!